Uvaženi gospodine ministre, razočarali ste me. Ja sam očekivao da ćete vi na prvu da prihvatite ovaj amandman i da kažete evo, iz opozicije dolaze konstruktivni predlozi, ja se slažem sa mišljenjem uvaženog kolege iz opozicije i zaista pripadnike naših snaga bezbednosti treba nazvati pripadnici srpskih snaga bezbednosti. Ja ne znam čiji su oni pripadnici, su oni neki drugi pripadnici ili srpskih snaga bezbednosti. Ja ne vidim razlog zašto vi to izbegavate u nazivu zakona, u naslovu zakona. Jer se mi stidimo što su to naše srpske snage bezbednosti. To nikakve veze nema sa tim što te snage bezbednosti čine pripadnici i nacionalnih manjina. Mi smo ovde u Domu Narodne skupštine predložili deklaraciju o posebnom izražavanju počasti svim građanima Srbije nesrpskog porekla koji su dali svoj život za slobodu u svim otadžbinskim ratovima 1991. do 1999. godine. Dakle, izuzetno cenimo pripadnike nacionalnih manjina, dakle, sve građane Srbije koji su se borili za ovu državu. Ali dozvolite, ovo je država srpskog naroda. I dozvolite, ovde nacionalni prefiks ne treba da bude nešto čega se mi stidimo. Možda vi to pominjete negde u nekom članu zakona, ali zašto se to ne pominje u naslovu zakona? Kojih snaga bezbednosti? Mi smo vam ponudili i alternativu, snaga bezbednosti Republike Srbije, ali ja nisam takav amandman predložio zato što smatram i ceo život se za to borim da se ne stidimo toga što smo Srbi. Dakle, srpskih snaga bezbednosti. Šta je sporno? Je li ima neko ovde u ovom domu Narodne skupštine da mu je to sporno? Je li ima neko ko živi u Srbiji da ima nešto protiv Srba i srpskog naroda? Protiv srpskih snaga bezbednosti? Protiv srpske vojske, protiv srpske radiotelevizije, protiv srpske narodne književnosti. Dakle, ovde je to dilema. Da li mi u Srbiji smemo da kažemo da smo Srbi, smemo da dodamo nacionalni prefiks našim javnim institucijama, pa i naslovima zakona, ili bi mi morali uvek od nečega da se stidimo? Ili smo Jugosloveni, ili smo komunisti, ili smo Evrounijate, ili moramo da se, ne znam, dodvoravamo NATO paktu i Evropskoj uniji, ili moramo da se dodvoravamo drugoj Srbiji i nemam pojma kakvom građanističkom sloju ovoga društva. Dakle, ima li ovde mogućnosti da se kaže, izvinite, ovo su srpske snage bezbednosti? Kao što su američke snage bezbednosti, kao što su hrvatske snage bezbednosti. Mislite da se Amerikanci, Hrvati, Nemci, Jevreji ili Rusi stide da stave nacionalni preznak? Pa ne pada im na pamet. Tamo je hrvatska televizija. Znači, tamo nije radiotelevizija Hrvatske, nego hrvatska radiotelevizija. Dakle, nacionalni prefiks je normalan, kao što je Deutsche Bank, a ne banka Savezne Republike Nemačke, nego Nemačka banka. Dakle, šta je problem u Srbiji? Pa dokle više taj strah, dokle više ta autocenzura, dokle više taj pritisak i unutrašnji i spoljni da mi ne smemo da se izražavamo kao Srbi u 21. veku i da naše javne institucije ne mogu da imaju nacionalni prefiks. Gospodine ministre, ako ste vi saglasni sa mnom, onda vi lepo prihvatite ovaj amandman i dokažete da vi barem kao pojedinac ili član ove vlade ili vlada u celini nemate problem sa tim nacionalnim prefiksom srpski. Dakle, srpske bezbednosne snage, srpska televizija, srpska vojska u državi Srbije je potpuno normalna stvar. Izvinite, dokle mi više toga da se stidimo? Jesmo mi nekom nešto dužni? Jesmo se mi o nekoga nešto ogrešili? Gde najbolje žive nacionalne manjine, ne na Balkanu, nego maltene u čitavoj Evropi, u Srbiji? Je li ima neko nekakav problem da se izražava sa svojim verskim i nacionalnim različitostima u Srbiji? Nema nikakav problem. Imamo mi Srbi problem. Mi Srbi u Srbiji imamo problem. Što se nedovoljno poštuje naš nacionalni identitet, naša tradicija, naša kultura, naša vera, naš sistem moralnih vrednosti, u našoj državi se nedovoljno poštuje. Dakle, mi Srbi smo najugroženija nacionalna zajednica u našoj državi Srbiji. Mi Srbi. Jer uvek kada se može, radi se na našu štetu. A poštuju se svi drugi dok se ne poštuje većinski srpski narod. Ja vas molim, gospodine ministre, da dokažete da to nije tako i prihvatite ovaj amandman gde će se snage bezbednosti u državi Srbiji nazvati pripadnicima srpskih snaga bezbednosti. Hvala.